Kompanija Meita Europe je livnica sa mašinskom obradom, lider u oblasti proizvodnje komponenti za izradu čeličnih turbopunjača i kućišta turbina. Andrej Đujić, menadžer odeljenja za ljudske resurse u kompaniji Meita, rekao je da ta kompanija polako, ali sigurno i uspešno pronalazi svoje mesto u globalnim strukturama industrije, a da su za to zaduženi njihovi kupci. Mi ćemo u prvoj polovini ove godine zaposliti ljude u onoj meri koju smo očekivali do kraja sljedeće godine, rekao je Đujić. Kompanija Meita Europe izvozi delove za autoindustriju koji se proizvode ovde, imamo livnicu i mašinsku obradu, tako da je ceo proces ovde zaokružen. To su sve delovi koji se izvoze, znači mi ne učestvujemo na tržištu Srbije. Radimo sa najvećim imenima u automobilskoj industriji i u principu sada se već nekako etabliramo na toj globalnoj mapi autoindustrije kao kompanije. Oko 1000 zaposlenih u Srbiji, ali pošto raste proizvodnja i rastu poslovne aktivnosti, naši kupci imaju sve više poverenja u nas i zato i rastu i narudžbine. Sada smo u fazi masovnog zapošljavanja i u skladu s tim smo već organizovali neke događaje gde promovišemo rad u našoj kompaniji. Naprimer, imali smo ovaj isti događaj koji ćemo organizovati u Lazarcu 24. smo već imali u Obrenovcu, tu je bilo preko 1000 ljudi zainteresovanih. Već smo zaposlili neke ljude ovog meseca, sigurno ćemo i u martu zaposliti veliki broj ljudi, znači sigurno nekoliko stotina ljudi koji su se prijavili, su pojavili na tom događaju, smo zaposlili su u procesu zapošljavanja. Nakon uspešnog dana otvorenog intervjua koji je kompanija organizovala u Obrenovcu, gde je posao našao veliki broj građana ove opštine, priliku za posao imaće i Lazarevčani. Potrebno je da tog dana ponesu svoju radnu biografiju i obave razgovor sa predstavnicima kompanije. Svi zainteresovani kandidati treba da dođu u Centar za kulturu u Lazarevcu 24. februara, to je u subotu. Događaj će trajati 4 sata od 10 časova do 14 časova. Svi koji su zainteresovani za posao treba da ponesu svoju poslovnu biografiju. Događaj je tako koncipiran da će prvo biti jedna prezentacija naše kompanije, odnosno ko smo mi, šta smo mi, čime se bavimo. Tu će biti određeni videoklipova gde možda se vidi kako izgleda proces rada. I nakon toga imamo jednu grupu naših zaposlenih profesionalaca koji će održati intervju sa svakim kandidatom pojedinačno. Znači tu će biti neki 20-ak tim lidera, kao i ljudi iz ljudskih resursa koji obavljaju te intervjue. I ono što je nama u fokusu sada, to je povećanje broja zaposlenih u proizvodnji. Znači mi trenutno imamo otvorene pozicije u proizvodnji, to će tamo biti sve razjašnjeno, znači u livnici, u mašinskoj obradi. Tako da svi ljudi koji su zainteresovani, koji smatraju da imaju kapaciteti, da ispunjavaju kriterijume za radna mesta koje mi tražimo, znači u proizvodnom procesu, oni treba da se pojave tamo i da razgovaraju sa našim zaposlenima koji će biti zaduženi za obavljanje tih intervjua. Kompanija u ovom trenutku traži najveći broj radnika u proizvodnom procesu. Od kandidata očekuju da tog dana donesu kratku radnu biografiju. Prilika će biti pružena i ljudima koji nemaju radno iskustvo, jer će svakako proći trenažni proces i obuku u ovoj kompaniji, kaže Andrej Đujić. Mi u principu zapošljavamo sve profile, znači mogu da dođu, imamo određene radna mesta gde se traži samo osnovna škola, ali uglavnom to je znači treći, četvrti stepen. Pa naviše, tako da svi koji su zainteresovani za rad u našoj kompaniji mogu da dođu, treba da dođu, da se upoznaju, da vide kako to izgleda, da se upoznaju sa našim tim liderima i sa svima koji će biti prisutni na tom događaju, koji će imati određene zaduženja i da obave razgovor s njima. Dovoljno je na jednoj strani da nam napišu svoje najosnovnije podatke o sebi, znači kako se zovu, njihovu adresu, koju su školu završili, ako su imali neko radno iskustvo, da navedu čime su se bavili do sada ili gde rade, ako sad negde rade, ali u principu nama nije, da kažem, presudno ni radno iskustvo, jer mi ovdje imamo jedan ozbiljan sistem obuka i osposobljavanja, tako da i kandidati koji nemaju nikakvo radno iskustvo imaju podjednake šanse da nađu posao kod nas kao i ljudi sa već nekim profesionalnim iskustvom. Rad, disciplina i poštovanje propisa, posebno oni koji se tiču bezbednosti, jedini su uslovi koji se postavljaju pred zaposlene u kompaniji Meita. Meita očekuje jedan odgovoran odnos prema radu, mi nemamo nikakvih problema sa tim. Trenutno, znači, mi zapošljamo oko 1000 ljudi, od toga je 80, možda 90% jako, jako mladi ljudi, kojima je ovo čak i prvo zaposlenje, nemamo stvarno nikakvih problema. Svi se normalno uključuju u proces rada, poštuju radnu disciplinu. Ljudi moraju da budu spremni da uče, znači da savladavaju nove stvari. Posao koji mi radimo, on je dosta ozbiljan. Znači, nije to mnogo težak posao, ali on je zahtevan i ozbiljan. Treba da budu, znači, pod jedan spremni da uče i da se pridržavaju osnovnih pravila koje se primenjuju kod nas u kompaniji, koje se tiču
rada koje se tiču pre svega bezbednosti i zdravlja na radu i tako, ali to ćemo ih naravno upoznati kad počnu da rade za nas. Što se tiče Medite Europe kao poslodavca, moram da kažem da mi primenjujemo sve propise koji se tiču zapošljavanja i koji se tiču radno-pravnog statusa zaposlenih kod nas. Svi su zaposleni prijavljeni, mi smatramo da imamo konkurentne plate, to ne možemo sada da komentarišemo, ali oni kandidati će saznati kad počnu da rade kod nas, kad se zaposle. Postoji prekovremeni rad kad postoji potreba, mi plaćamo taj prekovremeni rad najnormalnije, tako da što se tiče neke zaštite zaposlenog, ostvarivanja nekih prava, ovde nema nikakvih problema jer mi primenjujemo svaki propis koji važi trenutno u zemlji. Rad se odvija i u tri smene, znači sve zavisi znači koji obim posla u pitanju, tako da i to je jedna od stvari koje kandidati potencijalni trebaju da imaju u vidu, znači da ćemo mi raditi u tri smene najverovatnije i prosto tako funkcioniše ova industrija i to je normalno za autoindustriju. Normalno, znači te smene se menjaju, znači neko ko je bio u prvoj smeni, on će raditi u drugoj, u trećoj i obrnuto, tako da tako je organizovan proces rada. Mi se trudimo da vikendom ne organizujemo nikakav posao, ali isto tako zaposleni moraju da budu svesni da je ovo živa stvar, ovo je živa industrija, znači mi smo deo velikog globalnog procesa proizvodnje automobila i kada postoji potreba, odnosno kada je takva narudžbina da prosto neki poslovi moraju da se završe za vikendom, ljudi dolaze i rade. Mi naravno organizujemo posao tako da nema rada vikendom, ali ako su okolnosti takve i ako naši kupci od nas to očekuju, onda mi moramo da se prilagodimo tim zahtjevima. Da bi bila kompanija koja najviše poštuje ljude, okruženje i svoje kupce, Meita Europe se zalaže za sledeće vrednosti, kako bi obezbedila korporativnu kulturu. Odgovornost, poštenje, integritet, kreativnost, profesionalnost, zadovoljstvo, timski duh, učešće, kažu u ovoj kompaniji. U prilog tome ide i činjenica da veoma mali procenat ljudi odluči da napusti kompaniju. Mi imamo ovde nekoliko zaposlenih iz Lazarevca. Takođe, pošto su to, da kažem, jako bliske opštine u pitanju, mislim da i stanovnici u Lazarevcu mogu vrlo lako da se raspitaju kod svojih prijatelja u Obrenovcu kakvi su uslovi rada ovde, kako se radi, da im oni prosto prenesu svoje neke utiske i kako oni vide svoj status i rad ovde. Mi u principu imamo jako malu fluktuaciju, što je atipično za ovu industriju, tako da i to je jedan od pokazatelja da su zaposleni u principu zadovoljni radom ovde. U septembru prošle godine smo radili jedno istraživanje zadovoljstva zaposlenih i imali smo jako dobre rezultate. Vidjet ćemo, nadam se i ove godine da ćemo imati isto tako dobre rezultate kao u 2017. Dva Miloša, jedan Ivković, a drugi Radeta, oba iz Lazarevca, posao su pronašli upravo u ovoj kineskoj kompaniji. Zadovoljni su uslovima i sistemom rada. Kažu da im je jako važno što se u Meiti poštuju prava radnika i njihova bezbednost, a pomoć kolega pri realizaciji posla jako je važna. Kao prednosti rada u Meiti ističu mogućnost da se još više nauči i nadogradi znanje, ali i napreduje na višu radnu poziciju. Ja sam Miloš Ivković, dolazim iz Lazarevca. Po zanimanju sam strukovni inženjer, specijalista mašinskog inženjerstva i ovde u Meiti radim skoro godinu dana. Jesi zadovoljan uslovima i kako se radi i kako se posluje u ovoj kompaniji? Da, za sad sam zadovoljan. Kompanija je relativno mlada, tako da je sve to još u razvoju i naravno primenjuju se svi najnoviji standardi u proizvodnji i najnovije tehnologije ovde prisutno, tako da će u budućnosti to biti još bolje i nadamo se još veće, pošto je u planu da se izgradi još jedna livnica. Tokom perioda 6 meseci u Kini imali smo prilike da se upoznamo sa funkcionisanjem same kompanije i sa standardima i načinom proizvodnje, kako bi to primenili ovde u Srbiji i pokrenuli proizvodnju. Naravno i obučavali buduće kolege koje budu došli ovde kod nas. Kako je tvoje iskustvo i preporuka evo nekim drugim ljudima koji sada će u Lazarevcu biti dan otvorenih intervjua i bi preporučio mladim ljudima da konkurišu u Meiti? Na koji način si ti čuo za Meitu? Pa ja sam saznao preko interneta i ono što me privuklo to je što je multinacionalna kompanija, sarađuje sa svim poznatim brendovima, proizvođačima automobila, tako da u principu proizvode visoko kvalitetne proizvode i primenjuju najsavremeniju tehnologiju. Postoji mogućnost za usavršavanjem, učenjem, tako da eto, to je ono što je mene privuklo da konkurišem ovdje da se zaposlim. I preporuka? Naravno, preporuka za sve Lazarevčane od mene, tako da
postoji sistem, pretpostavljam i nagrade, tako da svako ko radi dobro može da napreduje. Naravno, naravno. Ovde to Kinezi to poštuju, tako da svako ko je vredan i ko se trudi bit će nagrađen kroz napredovanje, a i novčano. Vidiš li sebe ovde u nekom budućem periodu? Da. Ja sam Radeta Miloš, završio sam gimnaziju u Lazarevcu, sad trenutno radim ovde na poziciji vizualne kontrole samih odliva kako izlaze iz proizvodnje. U principu, znači, ti odlivci koji zadovoljavaju po nekim našim kriterijuma, zadovoljavaju sve uslove, oni nastavljaju dalje i do mašinski deo, a oni koji ne zadovoljavaju, vraćamo ih nazad u samu proizvodnju i sam proces se nastavlja iz početka. Koliko si ti dugo meti? Pa 15 dana tek. Na koji način si čuo za meitu i kako si došao uopšte? Pa čuo sam preko drugara, a CV sam poslao preko interneta i kasnije sve to išlo svojim tokom. Kako je protekao sam razgovor? Evo, pošto je dan otvorenih intervjua u Lazarevcu, pretpostavljam da će mnogi mladi Lazarevčani doći na sam taj razgovor i doneti svoju biografiju. Kako sve to izgleda? Kako izgleda sam posao u kompaniji Meita? Neko tvoj iskustvo? Pa okej, što se tiče i samo kolektiva, mislim, vremenom ko tih ljudi počne da radi ovde, u principu radnik je na prvom mestu, bezbednost je na prvom mestu, tako da ono što se tiče toga, sasvim sve korektno, krajnje drugarski odnosi sa kolegama, sve starije kolege su tu uvijek da nam pomognu, šta god treba pitamo, tako da nekih većih problema nema. Znači, princip je samo rad, red i disciplina i to je u principu najbitnije. Samo učenje i proces, pretpostavljam da ćeš i sam sebe nadograđivati u nekom kasnijem periodu. Da, to je jedan razlog zašto sam se prijavio upravo za posao ovde u Meiti. Obzirom da si samo 15 dana, pretpostavljam da si se brzo uklopio, ali mi deluje tako da je bilo lako naučiti sve ovo, verovatno su ti ostale kolege pomagali. Pa da, da. Kolege su stvarno, što se tiče toga, stvarno svakim čas, znači sve starije kolege su uvijek tu što god treba pitamo, pokažu nam, tako da u principu samo neko neće, ne može ništa da nauči, znači, a u principu ako se potrudiš i to, nema nikakvih problema. I nije problem da putuješ iz Lazarevca za Obrenovac? Pa nije. Preporuka za sve koji budu došli u subotu, da li treba da konkurišu? Svakako, svakako. Za mlade ljude. Sad sam zadovoljan. Sad je okej. Okay. Dan otvorenog intervjua Meita organizuju subotu 24. februara u Centru za kulturu Lazarevac u periodu od 10 do 14 časova. Tog dana biće prikazana kratka prezentacija kompanije i obavljen razgovor sa kandidatima. Kompanija Meita zbog ubrzanog rasta izgradit će još jednu fabriku, a to znači da će zaposliti stotine novih ljudi, kaže Andri Đujić, menadžer odeljenja za ljudske resurse u ovoj kompaniji.